Pita ga, može li u patalo, drži svoj otvor. Više, ne pričate, ti on pričaj svoje, braća, ja budu dalaka. A koliko njih priča iz tvoje? Pusti mi još. Samo, ali ja se sam... Ja sam pričao. Daj mi jedno tu. Kontaš? Šta? Da, ali to je druga priča za Milicu. A? Da ne progovorim, da što se posveđala za dosta ljudi. Sad ja do kraja ne treba ni sa kim da pričam. Ne znam, po meni, šta god je, ti si trebala se izviniš. Ja sam se izvinila. Pa to ti kažem, po meni. Sve ovo ostalo, da vidim, će budete normalni, popričate par, to je okej. Da. Ali nešto, šta sad, neće budete najbolji prijatelji, ali ovo ostalo... Ne, pa naravno. Pa ne, kažem, ali po meni... Niti može nešto što je puklo opet da se sastavlja. Naravno, nema veze, ali mi je nekako normalno da taj redosled okolnosti bude, ali... Sad Milica je osad na kapenu, sad to već okej. Pa nisam... Ne, jedi, ja neću. Da vas miri to sad nazvam. Pa ne, nego znaš, ono njoj ja nedostajem, ona meni nedostaje. Ja bi se družila sa njom, ali ne mogu jer ja opet kad legnem u krevet, meni će to biti u glavi. Znam, ali nije to baš tako lako, to posle toga, nema zez. Ja ti sad ustanem, ne mogu ni odmah ali... Ja razumeš ono? Ček, samo sve, a? A zoveš me da me poljubiš, jel to? Ne.